Evo, konačno se završilo Evropsko prvenstvo u fudbalu. Šta reći? Videli ste svi koliko nam je malo falilo da postanemo prvaci Evrope. Da smo prošli u grupnoj fazi i nakon toga pobedili u samo 4 utakmice, danas bi Srbija bila šampion, a ne nekakva Španija. Čuj, Španija, kakve veze oni sa fudbalom imaju? Pa oni da su izgubili samo jednu utakmicu u poslednje 4, oni ne bi prošli dalje. O čemu mi pričamo? Ali to vam je kad neko ima ludu sreću. Srbija je imala ubedljivo najbolji tim na ovom prvenstvu, ali od samog početka našu reprezentaciju su pratile nesretne okolnosti. Te smo nesretno izgubili od ovih, te od onih. Sve smo pokušali, ali protiv sudbine se jednostavno ne može. Na utakmici protiv Slovenije, da nismo primili ni jedan gol i da smo dali barem jedan gol, pobedili bismo, verujte mi. Koliko sam ja shvatio taj fudbal, a čini mi se da jesam, ekipa koja da više golova nego što primi, ide dalje. Ne znam koliko to ljudi uopšte znaju. Verovatno naše igrače nije niko obavestio o tome. Da su oni to znali, druga bi priča bila. Ali fudbal je komplikovan, puno pravila, ne možeš sve ni znati. Bez obzira na sve, naši momci su se odlično držali pre početka takmičenja. Trenirali su, šutirali loptu, lepo su izgledali na TV-u. Da postoji takmičenje u izgledanju, tu bismo sigurno pobedili. Nažalost, UEFA boduje samo igru na utakmicama, verovatno znajući koliko smo dobro mogli izgledati. I svi su nešto navijali protiv nas, jeste primetili to? Samo su Srbi navijali za Srbiju. Kako mogu da igraju ako toliko ljudi navija protiv njih? Uglavnom, ti momci su za mene prvaci Evrope. Španci, nemojte da se ljutite, ja ne priznajem vaše prvo mesto i šta mi možete. Sledeće godine Srbija osvaja evropsko. Živi bili pa videli.